večer svima, dragi prijatelji, braći i sestre. Drago mi je da vas sve vidim. Da se prvo zahvalim predsedniku opštinskog odbora ovde u Rekovcu i na početku da ti se izvinim, čekao si, jel si dočekao u tribinu, jer smo dogovarali više od dva meseca sa našim dragim prijateljem Žikom da organizujemo tribinu. Treba da dođe još jedan naš brat, potpredsednik Miško Petković, međutim zbog drugih obaveza nije mogao, a onda da ne bi čekali i vreme prolazi, Miloš i ja smo se dogovorili i evo nas danas ovde u Rekovcu. Evo ništa, i sala se napunila, to je ipak dokaz da ovde ovog čoveka poštujete i da je autoritet u ovom mestu. Dobro znamo i svesni smo da je dan već sada duži, stale su kiše, lepo vreme, pa ljudi da malo i porade više na njivama, poslovi su ovde poljoprivredni kraj. Sve je jasno, ali hvala vam što ste došli, iako ste možda umorni, jer imate šta da čujete, jer ovo što ćemo vam vi večeras ovde reći ne može da se čuje gotovo već 3 godine, ni na bilo kojoj televiziji, ni u bilo kojim novinama, jer je bukvalno medijski mrak, cenzura, sve ono što može da čujete da se Srbija razvija, mladi se zapošljavaju, Srbiji nikad bolje nije, samo što nismo na putu za ulazak u Evropsku uniju i sve tako. A zapravo vi ovde ste najbolji svedoci kako se živi. Reče Paja, kaže, mi ćemo pričati o politici u Beogradu, ali ja mislim da vi najbolje znate kakva je politika u Beogradu, jer to osjećate po svojim džepovima, stomacima, osjećate i znate kako ste živeli, a kako sad živite. Nikad u principu Srbiji nije bilo, ne znam, bajno, ali kad se uporedi sa nekim periodom koji je pre nas, sada vidimo da smo gotovo dotakli dno. Ja ne znam da li može da bude gore. Na jednoj konferenciji za štampu nedavno sam rekao, mislili smo da smo dotakli dno sa onom prvom vladom Mirka Cvetkovića, a sad se ispostavlja da smo ispod tog dna sa ovom drugom rekonstruisanom Mirkovom vladom. Ljudi, šta da vam pričam, dobro znate da je svaki segment prosto našeg društva, sve oblasti države Srbije su uništeni, politika zatrovana, doživeli smo kapitulaciju i na unutrašnjem i spoljnom planu, o ekonomiji da ne govorim. Danas smo mi ovde u Srbiji sa platama najmanjim u regionu, a sa najvećom inflacijom. Veće plate čak imaju u Albaniji. Da ne govorim o tome da smo se zadužili samo u ovoj godini preko 2 milijarde evra. Oni se zadužuju kako znaju i umeju, kao da posle njih će ono posle mene potop. Baš ih briga ko će da dođe, šta će da bude. Bitno je da sada se zadužuju koliko je god moguće, da tim novcem mogu da promovišu svoju politiku, da lažu, varaju, potkupljuju, da bi samo, bar još koji dan, koji mesec duže, bili na vlasti. Dobro večer. Kažem, vi to najbolje ovde znate kako je. Evo, mi smo danas i juče podržali ove proteste poljoprivrednika i iz Vojvodine, a i Srbije, ove traktoriste koji su bukvalno blokirali Pančevo. Mi inače držimo vlast u Pančevu i danas me zove naš predsednik Skupštine opštine Pančeva, kaže preko 2000 traktora je u Pančevu, krenuli su za Beograd, međutim zaustavila ih policija tamo na mostu, blokirali Pančevo, zbog čega? Zato što je tamo DSS, da narod koji živi u Pančevu ne može da ide za Beograd, da obavlja svoje dužnosti i obaveze koje imaju. A zašto nisu ih pustili da dođu u Beograd pa da blokiraju Ministarstvo poljoprivrede, koje uzgred budi rečeno više i ne postoje, i sada posle ove rekonstrukcije to su sve spojili, prosto se ne zna ko je više za šta odgovoran. Dakle, ukinuli su onu staru uredbu o tome da se subvencioniše do 100 hektara obradive površine, sad su to stavili na 10 hektara. Pazite, to ni malo nije naivno. Znate zbog čega? Zato što mi ovde u centralnoj Srbiji uglavnom ljudi imaju 10 do 15 hektara neke obradive površine i to je plafon. Međutim, u Vojvodini nije tako. A
imate masu ljudi koji su se zadužili, uzeli kredite, očekujući da će i ove godine kao prethodne da dobiju 14.015 koliko po hektaru. Šta će oni sada rade? A pazite, na taj način se vodi jedna druga priča. Samo se podgreva ideja o autonomiji, odnosno još gore od toga, o cepljenju, da se napravi kao jedna vrsta drugorazrednog odnosa prema poljoprivrednicima koji su u Vojvodini u odnosu na one koji su u centralnoj Srbiji. A da pritom svi dobro znamo da se nikad računa nije vodilo ni o poljoprivrednicima u centralnoj Srbiji. Situacija je, zaista kažem, katastrofalna. Šta god da su dotakli, sve su uništili, bukvalno pokvarili. Pominjao sam da se živelo bolje. U vreme dok je Vojislav Koštunica bio premijer, to je od 2004. do 2008. godine, imali smo rast bruto nacionalnog dohotka najveći u jugoistočnoj Evropi. Iznosio je 6%. A šta danas imamo? Imamo da se lažiraju podaci i umesto da Zavod za statistiku objavi prave podatke, kaže da bruto nacionalni dohodak države Srbije je za 3,1% opao. A on je opao duplo više, za 6,2. Tako da sve podatke koje imamo o trenutnoj situaciji u Srbiji, o nezaposlenosti, o tome kolika je plata i tako dalje, su nerealni. Što znači da mi imamo preko milion oni koji su nezaposleni. Da su plate oni koji su zaposleni oko 10-15 hiljada dinara. Imamo ovaj PUPS koji je ušao u vlast, kaže nisu hteli, 2008. govori Krgobavić, kaže ne možemo mi sa Koštunicom, hoćemo da sačuvamo naše principe, da penzije budu 70% od prosečne plate. Kolike su danas penzije? Ispod 60%. A da ne govorim da poljoprivredne penzije, a takvih je oko 200.000, je 90.000. Ali to 70% prosečne plate. Znači potpuno su sve što su rekli slagali i prevarili narod. A da ne govorim 1000 evra besplatnih akcija. Mlađan Dinkić izjavio nedavno, kaže, znao sam da je to bilo nerealno, ali morao sam kako bi Boris Tadić dobio još dodatnih 100.000 glasova kako bi pobedili. E tako oni vode politiku. Obećaju nešto što ni u snu ne mogu da ostvare, a narod je, nažalost, to poverovao i evo gde smo. Evo sad koliko su 3 godine na vlasti, oko 20 km puta ako su obnovili. Dok smo mi bili, samo za 2 godine vlasti Vojislava Koštunice preko 250 km je obnovljeno, 27 novih mostova izgrađeno, a oko 17.000 obnovljeno cele putne mreže. Da ne govorim da smo u to vreme dobili ustav, dobili smo himnu, dobili smo našu zastavu, da je Srbija ipak dostojanstveno branila sebe na međunarodnom planu, pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija, dok je Vojislav Koštunica bio premijer, nisu mogli da se ponašaju kao što se sad ponašaju i traže im ono što inače im ne bi tražili. Pa pazite kakva je to sramota da imate šefa pregovaračkog tima države Srbije koji u Prištini pregovara sa Šiptarom i to ispred zastave lažne države Kosova. Pa zar to nije priznanje od strane ove države? I svi ćute. Svi ćute, sve u redu. Onda imate da se donosi izveštaj Evropske komisije, to je godišnji izveštaj da se vidi da li je napredovala Srbija na putu ka Evropskoj uniji i tamo o delu o statistici izbačeno preko 10.000 km kvadratnih. Taman koliko je Kosovo i Metohija. Imate premijera i predsednika kažu klimaju glavu, odličan izveštaj, nastavljamo put ka evropskim integracijama, EU nema alternativu i tako dalje. Pa ko ti je dao za pravo da se ponašaš kao da ti je Srbija prćija, pa možda je rasprodaješ kako hoćeš? Pa valjda je neko ginuo i krvario za tu zemlju. Valjda sam ja primio neki amanet od mojih predaka, valjda imam neki odnos i obraz prema tim grobovima koji su stradali i ginuli i sad tako da se ponašamo, da kažemo to je realnost, ne možemo drugačije. Ne samo sad za Ratka Mladića, nego šta su prethodno ovih meseci radili sa ovim Purdom, pa ne znam šta rade sa Vučurevićem i tako dalje. Sve živo izručuju. A u Hrvatskoj ova Kosor, premijerka Hrvatske, odmah se prihvatila da bude kuma ovom Purdi.
Za njih je to nacionalni heroj, a mi naše. Odmah da izručimo. Odmah da slučajno neko u Evropskoj uniji ne digne prst i kaže ne, ne, sad ste pogrešili. Naravno, kad imate takav odnos prema sopstvenom narodu, kad vam je takva vlast, niko vas ne poštuje, nego vam traži ono što on nikad ne bi tražio. To se nije moglo desiti dok je Voja bio premijer. Ja često ponavljam po tim tribinama ono što je američki ambasador, bivši William Montgomery, rekao, kaže, kad dođete pred Vojislava Koštunicu, koji je tad bio premijer, to je bio impresivan događaj za svakog. Jer zna da razgovaraš s čovekom koji vodi državu i vodi politiku i voli svoj narod, pa bez obzira što se ne slažu, poštuju njegov stav. To je čovjek koji ima kičmu, dostojanstvo. A Voja je uvek svima njima govorio, za mene postoje tri sveta pisma. Ustav, rezolucija 1244 i Dejtonski sporazum. E tako se vodi država, to je državnik. To je pravi pristup kako da sačuvate sopstvenu zemlju. A sad kad su ovi došli, ucenjuju Republiku Srpsku, zatim pokušavaju da ukinu Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori, vode dijalog, međudržavni dijalog sa Kosovom, tako dalje. A šta će da ostane od Srbije? Kad se tako ponašaju, diže se Zukorlić koji traži autonomiju, Bujanovac, Preševo takođe, da ne pominjem Čanka koji traži sad već policiju, sad više malo je autonomija, malo je ovaj antiustavni statut Vojvodine, nego policija, da nas sve hapsi ako odemo u Vojvodinu i kažemo Vojvodina je Srbija. Dakle, isti scenario kao za Kosovo. Malo ko ima pamet i može tačno da vidi šta se dešava. I šta sad? Da stanem kao mlad čovek, da gledam i da ćutim? Pa neću. I ne mogu. I zato sam u DSS-u. Jer je to najčestitija i najpoštenija stranka kojoj je Srbija na prvo mesto. Jer da smo se ponašali kao ovi drugi, mi bi sada jurili za nekom foteljom, za nekim upravnim odborom i tako dalje. Ne. Vojislav Koštunica je 2008. godine izašao iz vlasti i rekao, vraća mandat narodu. Ne mogu više da sprovodim sopstvenu politiku, svoj program, vraća mandat narodu. Zato što nije spreman na izdaju. Nije spreman na izdaju. Takođe, druga prevara koja se javlja ovde, dobro večer, ovde u Srbiji, jeste ono što se što govori i ističe G17+. Sad su se setili da govore o decentralizaciji. Pazite, decentralizacija nije ništa drugo, već nešto što je među prvima potegla Demokratska stranka Srbije. To stoji u našem ekonomskom i političkom programu. Pa na kraju krajeva mi, koji smo najzaslužniji za donošenje ustava, imamo ustav u kome stoji da je potrebno da se izvrši decentralizacija. Ali decentralizacija u smislu jačanja gradova, opština i lokalnih samouprava, ravnomernog regionalnog razvoja, a ne decentralizacija u smislu regiona, cepkanja država, patuljastih država. Kažu, na taj način dobit ćemo novac iz fondova Evropske unije. Pa kojih fondova? Raspada im se Grčka, šta je sa Portugalom, Španijom i tako dalje? Irska. Pitanje šta će se desiti sa samim evrom, eurozona, sa Angela Merkel kao kancelar Nemačke i očigledno država koja vodi Evropsku uniju, postavila nova pravila fiskalne i ekonomske politike. I sad ovi mali koji su u Evropskoj uniji, tu više politički, njih niko ništa ni ne pita. Evo, pre neki dan čitam, u Sloveniji sve veće nezadovoljstvo, mnogi hoće da izađu iz Evropske unije. Ali ne može. Kad ste ušli u kolo, dala baba dinar da uđe u kolo, traži dva da izađe iz njega. Tražaju dva da izađe iz njega. E, tako je, nažalost, sa svim tim malim zemljama koje su već u Evropskoj uniji. Mislim, mnogo je toga što bi mogli do sutra da vam pričam. Tek da ne pominjem da kod ovih zaduživanja za MMF u naše vreme smo sve obaveze izmirili prema MMF-u. Sve. Vratili sve kredite i tako dalje. Danas je Srbija zadužena preko 30 milijardi evra ukupnog spoljnog duga. Pa znate šta je to? Znate šta je to? Samo kamata, ne glavnica, kamata koja je uračunata u budžet u ovoj godini je dva puta veća
mislim na izdvajanja, negde oko 80 miliona evra u odnosu na izdvajanja za poljoprivredu koje su 50 miliona evra. Dakle, mi duplo više novca izdvajamo da vraćamo kredite nego što izdvajamo da bi unapredili našu privredu. A to niko ne govori. To niko ne govori. Nego kažu, evo sada otvaramo nove firme, ne znam, sad smo Benetton i tako dalje. Takođe, još jedna od tih prevara bila je i pitanje Fijata. Šta se desilo? To isto niko ne zna. Osnovana je osnovano preduzeće Fiat Automobili Srbija. I sad, u okviru tog preduzeća, gde je i naša država ima svoje akcije, treba da se proizvodi novi automobil. Sećate se kako su pompezno najavili otvaranje fabrike Fiat u Kragujevcu, evo ulazim u Evropsku uniju i tako dalje. Do dana današnjeg nisu proizveli novi model. Ali šta sad rade? Pošto su svesni toga, oni se spremaju da brzinski pokrenu, dakle, tu traku kako bi izašao novi model. Da pred izbore kažu, evo, ono što smo obećali, ostvarili smo. Kao što sad to pokušavaju sa kandidaturom. Međutim, znate šta su uradili? Zadužili su firmu od Evropske unije za kredit od pola milijardi, koji ćemo svi mi ovde da plaćamo kao građani Srbije. To je dovoljno da izađe novi model, da ih izađe 100-200, a posle pitanje šta će da se desi. Ali vlastima nije ni bitno. Daj da izađe ovo što izađe, da dođe Boris Tadić da se slika, da narod vidi kako Fiat radi, kako u Kragujevcu se bolje živi, evo izlazi novi automobil, a za marketing su, da kažem, eksperti da prevare narod i od tog posla neće biti ništa. Zato vam kažem da sve što je Demokratska stranka Srbije govorila, sada se ispostavlja da je istina. Nismo bili spremni da slažemo narod da bi osvojili glasove. Jer smo bili svesni da će doći dan kao što je sadašnji trenutak kada će narod biti nezadovoljan, ogorčen na sva obećanja i Borisa Tadića, i Dinkića, i Vučića i tako dalje. Ali, s obzirom da iz Beograda znam par godina niko nije bio ovde u Rekovcu i da je i ovde potrebno vreme da se malo osnaži Demokratska stranka Srbije u Rekovcu, ali ajde do ovo veče, da svi vi ovde zajedno, mi zajedno, pokušamo da učinimo nešto, da ta ideja Demokratske stranke Srbije ponovo zaživi. Nije ovo malo ljudi u sali, jer su ovo čestiti, pošteni ljudi i koji vole svoju zemlju. Neka svako od vas kaže svom komši u svojoj kući, pa to će biti dovoljno glasova što se tiče ovde opština, da ne govorim za Republiku. Jer smo mi lučonoše ideje očuvanja nacionalnog interesa države Srbije. Mi nemamo drugu zemlju. I niko je neće voleti nego što je mi volimo. A ispostavilo se danas da politiku koju vode druge stranke vode tako da im Srbija nije na prvom mestu. Pa čak i parola Evropa nema alternativu pokazuje da tu u tim rečima ne piše nigde Srbija. Pa to niko živ ne bi, ne samo u okruženju, nego uopšte u Evropi uradio. A govore da hoće da uđe u Evropsku uniju i tako dalje. Situacija je zaista teška, alarmantna i u pravom smislu te reči vreme je da se svi uzmemo u pamet. Zato što nosimo odgovornost. Ja sam u politiku ušao ne zbog potrebe da sutra dobijem neko mesto, fotelju i tako dalje. Jer sam u politiku ušao kao neko ko je završio školu i već ima svoj posao. Već sam ušao zbog toga što sam tako zadojen. Tako sam vaspitan. I ušao sam u politiku zato što želim svojim primerom da pokažem da je moguće baviti se politikom i da politika stvarno bude nešto čestito. Kao što je Aristotel govorio da politika predstavlja dobrobit za zajednicu.
dakle, za moje okruženje, sutra za moju decu, za moje roditelje, da svako tako razmišlja, a ne da razmišlja šta ću da učinim kako bi još 5 minuta duže bio na vlasti, pa bez obzira što posle toga će godinama i decenijima Srbija da ispašta. Ono što su sada uradili za ove 3 godine, decenije su potrebne da bi se stvari ispravile. Decenije! Pazite, samo savetodavno mišljenje koje su tražilo pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu je nešto što će vekovima da košta državu Srbiju. Ali zato smo svi mi ovde svedoci da sve što su radili, radili su protiv Ustava i radili su bez volje i znanja naroda. I zato mi imamo pravo da se borimo za naše, jer ništa i ništa nikome od strane vlasti nismo dozvolili da potpisuje u naše ime to što se odriče Srbije, Kosova, to što nas uvode u Evropsku uniju, u koju nećemo verovatno za 20 godina da uđemo, a pitanje da li ćemo i tada da uđemo ako i sama Evropska unija opstane s obzirom na sadašnju tešku ekonomsku situaciju. Imate stranke koje su govorile sasvim nešto drugo u izbornoj kampanji, a danas sprovode sasvim drugu politiku. To je najbolji pokazatelj da za njih više ne treba glasati, jer će oni uvek prevariti. Oni uvek gledaju svoj interes. A imali ste DSS, koji je po cenu opstanka rekla ne, vraćamo se u opoziciju, branimo i Kosovo, branimo Srbiju, nećemo da uđemo u NATO pakt koji je bacio preko 20 tona osiromašenog uranijuma, pa zbog toga sada 2011. godine oko 5.000 do 6.000 ljudi godišnje više oboli od raka nego što je to bilo 99. godine. Za 5.000 se povećao broj onih koji obolevaju. A pitanje šta će biti sa budućim generacijama? Nisu oni nas bombardovali samo 99. nego sa tim uranijumom su nas bombardovali u godinama i decenijama koje dolaze. A da ne govorim o hrani koja je i vodi zagađena i uništena. Samo krasno će da proizvodi. Dakle, mnogo je toga što nas tera da u ovom trenutku činimo sve kako bi našli svoje mesto pod suncem, kako bi ponovo sačuvali ovu zemlju. A Demokratska stranka Srbije vam je najbolji okvir, zato što bili smo od 2004. do 2008. godine, činili smo sve za zemlju, ostali smo dosledni našoj politici, evo nas opet ovde i možemo slobodno da vas pogledamo u oči. Ostaje ono što je Vojislav Koštunica rekao, dajem reč, to ostaje. I on je jedini pravi dosledan političar. Zato što nećemo u NATO, zato što nećemo u MMF, zato što nećemo u Evropsku uniju kao beogradski pašaluk, zato nas napadaju. Vi vidite da u poslednjih 3 godine toliko se napada Demokratska stranka Srbije, da, imate na umu, kao da smo mi na vlasti, kao da je DSS na vlasti, pa toliko napadaju Vojislava Koštunicu. Kao da je on kriv, neko reče, još i za zemljotres u Kraljevu. Znači, dotle to ide. A zbog čega to rade? Prvo, jer su svesni da DSS je ponovo ojačan, da nam je rejting dvocifren, da smo ozbiljna politička snaga u Srbiji i da smo stranka koja čuva savest ovoj zemlji. I zbog toga nas napadaju. Znaju da smo čestiti, pošteni, da ne krademo, da nismo lopovi, da sve što su nam govorili za Kolubaru i sve druge stvari, da je sve namešteno. Jer pazite, oni govore o toj Kolubari. Pa ko 3 godine od kad smo mi u opoziciji sad vlada tom Kolubarom? Pa kako je bilo pre nego što je Demokratska stranka Srbije bila u vlasti? Pa pominju to neko preduzeće građevinar u Kolubari, kaže da je ono bilo to koje je odlučivalo koje će te mašine da se iznajmljuju i tako dalje.
A ko je sedeo u vreme vlade Vojislava Koštunice u toj firmi? Pa nije 17+. A nije, ne mi. Što neko o tome ne govori? Naravno da ne. Potrebno je da se pronađe, znači, način, bukvalno mali prostor, samo da se napadne Demokratska stranka Srbije. Ko to radi? B92. B92, zato što im smeta sve što je srpsko. Zato što čuvamo nacionalni identitet. Zato što nećemo da nestanemo. Jer želimo da postojimo, želimo da se razvijamo, želimo da sačuvamo ono što nam je predato i da to unapredimo. Zbog toga smo večeras ovde u Rekovcu i ako treba još 100 puta ćemo doći. Nije mi teško. I nikome od nas nije teško. Jer ova žrtva koju mi danas podnosimo je ništa u odnosu na žrtve naših predaka. Ništa. I zato je naša dužnost da učinimo sve što je do nas. Znate zbog čega? Govorili su mnogi, Ustav se ne maže na hleb, prebacujući DSS-u kako se bavi samo visokom politikom. A ispostavilo se da bez te državotvorne politike DSS-a nema ni ekonomske politike. Danas 300.000 dece ima jedan obrok dnevno. Kad otvorite novine, tamo gde su Hronika, onaj deo za Hroniku, svaki dan pročitate da u selu neko umre od gladi. Pa kad je neko, od kad postoji veka i Srbije, na selu umira od gladi? To je nezapamćeno. Mi smo poljoprivredna zemlja, pa svako bar može da proizvede krompir, ne znam nečega u bašti, da preživi. Dotle je sve došlo. Da uvozimo mleko, meso, da nam je stočni fond na nivou iz Prvog svetskog rata, pa zato bude nestašica mleka, a kad ga bude i u Srbiji, onda je ono jeftinije od vode. Uništava se srpski seljak, apsolutno. A zašto? Pa ako mi ne proizvodimo, ako mi nemamo našu hranu, onda znači da smo robovi. Onda moramo da kleknemo i molimo iz Evropske unije da nam oni uvezu nešto. Da bi jeli. I da bi podmirili uvoznički lobi, jer je on sa zapadnim ambasadorima stvarao sadašnju vladu. I sad je Boris Tadić taj koji mora da im se oduši. SSP, taj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, znate kakve štete naneo poljoprivredi? Zato što je dozvolio da na prostoru Srbije se prodaju poljoprivredni proizvodi seljaka iz Evropske unije. A pritom ti seljaci u Evropskoj uniji, koji sada krastavce, paradajze i tako dalje, krompire, prodaju u Srbiji, otvoreno tržište iza njih, subvencionišu se od strane njihovih država po 5 do 10 puta više nego što država subvencioniše naše seljake. Pa kakva je to ravnopravna utakmica? Pa ko bi živ to u svojoj zemlji dozvolio da uništava sobstvenog seljaka? Dakle, više nema kraja njihovim budalaštinama uopšte načinu na koji vode politiku. I vreme je da to prestane. Možda je bilo potrebno da prođu ove 3 godine da se narod malo osvesti. Ja volim da kažem, mi, narod, Srbi smo čudna sorta. Često znamo da udarimo glavom o zid, a onda kad se opametimo i vidimo, vidi majko mu, jeste bio ono u pravu, pogrešio sam, vratimo se. Ali ajde da se vratimo, jer stalno nekako lutamo. Kad smo trebali da se odredimo za Srbiju, mi smo se odredili za Jugoslaviju. Tamo, 20. godina. Zatim, kad je trebalo 50. da se opet odredimo za Srbiju, odredili smo se za komunizam. Sad, kad treba opet da se odredimo za Srbiju, mi hoćemo žute zvezdice Evropsku uniju. Pa gde je tu Srbija? Ko misli o nama? A Hrvati napreduju. Evo, Makedonci svoju državu. Svi brinu o sebi i sopstvenim interesima. Česi. Ponosna nacija. Sjajna država. Nisu tek tako hteli da uđu u Evropsku uniju. Jasno su postavili svoje zahteve zbog čega i kako hoću da uđu u Evropsku uniju. Zato što Evropska unija njima je rekla, znate šta, vi morate da vratite određenu zemlju sudetskim Nemcima ako hoćete da uđete u Evropsku uniju. Oni su rekli, znate šta, ako to pristanemo, pa izgubit ćemo gotovo polovinu svoje države. Ne pristajemo na to. Ako hoćete da nas primite, ako vam treba Češka, ovo su naši uslovi. I vidite kako su pristali. A šta je to? To se zove pregovaranje. E to mi hoćemo s Evropskom unijom. Nećemo
da kažemo ne, mi ne želimo Evropsku uniju, mi smo antievropska stranka i tako da. Ne! Mi smo vrlo realna stranka. Hajde s vama da razgovaramo. Kao što ste primili svaku državu, tako taj tretman da imamo i mi, da mi razgovaramo o Evropskoj uniji, odnosno s vama da razgovaramo, da vidimo gde se srećemo, gde se razlikujemo, pa da nađemo neki kompromis. A ne kažemo Evropa nema alternativu, bezalternativno sve prihvatate, oni vam pljunu u lice i kaže nije dovoljan Mladić. Ne, ne, nije dovoljan Mladić. Sad morate da kažete da je Kosovo nezavisna država. A šta će sledeće da bude? Onda će da kažu ne, ne, nije dovoljno. Morate da nemojte Sandžak, mora da govorimo Raška oblast. Oni traže da se kaže Sandžak zato što hoće da stvore kao poseban entitet koji je uvek bio nezavisan. Da kaže ne, ne, sad morate da poljubite skute mufti Zukurliću ako hoćete da Srbija uđe u Evropsku uniju. Tako dalje i tako dalje. Nema kraja tim mucama. No da ne dužim više, ja vas sve srdačno pozdravljam, nadam se da ćemo kasnije, ako bude nekih pitanja, još dodatno neke stvari da razradimo. A sada da predam reč mom kolegi, uvaženom i bratu, koji će još dodatno sad ovo što sam ja govorio da produbi, Milošu Jovanoviću. Živeli!